nešto što je do danas bilo, ako tako mogu da kažem, prilično nesređeno i neugledno područje Beograda, postaće jedno od najlepših i najvrednijih područja Beograda. Područje gde će moći da se dođe i brodom, turističkim brodovima koji će biti uvesti, tamo će se srediti i onaj pristan, a na kraju krajeva i moći da se siđe sa obilaznice sektor B koja će u neposrednoj blizini prolaziti, tako da će zaista čitav taj deo Beograda dobiti na jednoj potpuno novoj vrednosti, dobit će svoj potpuno novi izgled i jedan pečat koji će biti poznat, sigurna sam, ne samo u našoj zemlji, već u čitavoj Evropi i čitavom svetu, zaista kao jedan prostor gde će biti, ako mi budemo dovoljno pametni, centar za izučavanje neolita. I to je nešto što ja mislim da će doprineti atraktivnosti čitavog Beograda, a samo i Grocki doneti mnogo, mnogo toga novog.